Lecimy na to. Da, to su autobusi. Da vidimo. Da vidimo ovo. Da Svaki. Tako treba da se zna šta se radi. Kaži, Anđela. Evo idem. Kako čujete, ovo ispred su Albanci, govore na albanskom, ne znaju srpski. Pomaže Bog. Pomaže Bog. Mala. Bog pomogao. Bog pomogao. Bog pomogao. Razumete? Ne razumete? Kako ne razumete srpski? Pričate srpski? Ne, ne. Ne znate srpski? Lito. A, da. Izdakli ste? Molim? Izdakli ste. Iz Srbije? Kosovo i Metohija, srpska zemlja. Živelo Kosovo i Metohija, živela Srbija. Kosovo i Metohija, srpska, car Dušan. Đurađ Kastriot, Srbin. Đurađ Kastriot, živeo Đurađ Kastriot, živeo Srbin Đurađ Kastriot. Živela Srbija, živeli srpski Kosovo, srpsko Kosovo i Metohija. Živelo. Vidite. Ne znaju. Sve će Gospod po pravdi da uradi. Vratit ćemo se mi. Pomaže Bog.
Pomaže Bog. Pomaže Bog. Pomaže Bog. Razumete? Ne razumete? Pomaže Bog. Pomaže Bog. Kosovo i Metohija, Srbija. Srpska zemlja. Đurač Kastri od Srbin. Živeo Đurač Kastri od Srbin. Živeo Đurač Kastri od Srbin. Kosovo i Metohija, Srbija. Kosovo i Metohija, Srbija. Živeo Đurač Kastri od Srbin, Kosovo i Metohija, Srbija, srpska zemlja. Jel vidite ovu sramotu? Neću vas da snimam, jel vidite? Albanci došli ovde na našu zemlju. Oni su vaše kolege kasapili. Kasapili su vaše kolege, znate? Jeste, ali ovo je sramota što su Srbi pristali sa njima da se voze. Srbi! Naš narod srpski pristao da dođe sa šiptarima, sa okupatorima. Niste morali, niste morali. To je sramota, ucena, pa i nas ocenjuju. To je vaša sramota. Došli ste da podržite, došli ste, jesam, jesam. Hteli, ne hteli, čast i bruka žive doveka i vaša će da živi. Isto. Došli ste da podržite onoga kojim je predao sve. Predao im je Kosovo, sever Kosova im je predao tako što je naredio Srbima da napuste institucije. Da Srbi nisu napustili institucije, nikad Šiptari ne bi smeli da kroče. I dođete da podržavate i da kličete velikoizdajniku. Čast i bruka žive doveka. Sa čim ćete izaći pred Lazara? Šta ćete deci svojoj ostaviti? Ima, ima. Evo. Čast i bruka žive doveka. Pristali ljudi da ih Albanci dovoze, okupatori, Šiptari, da ih dovezu, da daju podršku najvećem izdajniku u istoriji srpstva. To su vam Srbi. Okupirani, jadni, koji su pristali da sa Šiptarima dolaze. Jadni oni. Jadni. Živelo Kosovo i Metohija srpsko! Srpsko Kosovo i Metohija! Živelo! Živelo! A sramota što ste pristali da vas Albanci dovoze. A onaj velikoizdajnik kome ćete da kličete, on je predao sever, da on nije naredio da se napuste institucije, da Srbi napuste institucije, nikada ne bi Šiptari smeli da kroče na sever. Onaj kome ćete da kličete im je na tacni dao. Prijatno, prijatno. Znate i došli ste da mu kličete. To je prisila, gospodin. Prisila. Mislite da nas ne siluju? Pa vi radite protiv budućnosti, dete, šta bi bilo da si je knez Lazar rekao prisila? Šiptari vas voze, evo ja im kažem, pomaže Bog, ne znaju. Ne znaju. Pristali ste da vas Šiptari, okupatori voze. To je vaša sramota. Pomaže Bog, braću Srbi. Odakle ste? Znate ko je predao sever Kosova? Onaj što je naredio Srbima da napuste institucije. Nikad Šiptari ne bi kročili, ne bi smeli da kroče na sever Kosova, da im velikoizdajnik Sandrićevog venca nije naredio Srbima da napuste institucije. On danas...
Tadić, ma svi su, prodali su, svi, a ovaj je došao tu da zabije nož. Nema. Zašto nije Tadić osuđen za veleizdaju? Zašto svi od 2000-te nisu osuđeni za veleizdaju? Pa je došao ovaj velikoizdajnik da vas tako izdaje, a vi došli da mu kličete. Doći će još jedan. Vi? Pa je, ako tako razmišljate, oće. Oćete, a vi se vozite sa šiptarima. Svaka čast, alal vera. Sa alal vera, nema, posle ovoga Srba nema. Šetaćemo svi mi Srbi i naša deca po belome svetu kao Kurdi bez svoje države. Ne snimam vas. Zato što kažete bit će gore, nema, kraj. A vi dolazite da kličete velikoizdajniku koji vas je na tacni dao šiptarima. To je najbolji od najgorih. Jeste, najbolji od najgorih što vas je dao tako šiptarima na izvolte. Odlično. Eto, vidite šta kažu. Primljeno. Snimam sramotu. Snimam sramotu. Sramotu, jese. Evo, ja hoću. Evo, šta tamo šiptari rade u autobusima? Kažem, pomaže Bog. Ne znaju da betno srpski. Pitam, jel razumete? Ne znaju. A Srbi sa njima? A mi bez Boga. A Srbi sa njima? Ne, a ne možete bez velikog... Znate, ne bi se tako ponašali. Znate ko vas je prodao? Ko je naredio Srbima? Ko je naredio Srbima? Svi su vas prodali od 2000. godine. I Tadić, i Žuti, ovaj najviše. Pa što nas ne prodao? Veliko izdajnik. Nego nas gnjave. Pa dali su vas... pa ne može, zato što mora da bude... Mora da bude kako oni hoću. Ko se bori? Vučić se voli. Vučić se bori. Jeste, naredio je, da, jeste, jeste. A šta je bilo ono, koji povod? Jeste. Sa šiptarima se vozite da podržite najvećeg velikoizdajnika. Znam, ne mislim, mislim. E, aj malo kreni. Evo, vidite. To su. Druga jedna, ovi ljudi su tu. Pomaže Bog. Bog nam svima pomogao. Tuga, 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 tuga do neba. Ne ide da se svađam s ovim ljudima našim. Ne ide sa njima kad im je mozak ispran, kad su ludi. Kad se voze sa šiptarima, kažu, pitaju što me ti ne voziš. Pomaže Bog! Bog nam pomogao svima da nam pomogne. Tugo, prevolema. Tugo. Pomaže Bog, dobri ljudi. Bog nam svima pomogao.
Ima jedna... Ima jedna. Kaže... Padajte, braćo, plinte u krvi. Pustite sela, ne gori plam. Bacite sami u oganj decu. Stresite sebe, ropstvo i sram. Ginite, braćo, junaci, ljudi. Za propast vašu svet je da zna. Nebo će plakat dugo i gorko, jer neće biti Srbina. Mi nesmo braća, mi Srbi nesmo. Ili vi neste Nemanjin soj. Tada smo Srbi, tada smo ljudi, tada smo braća, oh Bože moj. Da zar bi tako savale plave gledali ledno u ognjen čas? Da zar bi tako, oh braćo draga, da zar bi tako prezreli vas? Prezrite bratstva, pokor i kletvu, što nebo dade pogaste vi. Zar nije grešno, zar nije grozno, krv dece vaše gledamo mi? A gde je pomoć? Ili suza bratska? Ili juriš rode za brata svog u veljoj bedi, smrti i krvi? Danas vas same ostavlja Bog. Al opet grešan, grešno sam pevo. Ranjeno srce naroda mog, a Srbin kipti, kipti i čeka. Al ne da đavo, il ne da Bog. E, to smo vam mi, Srbi moji, to smo vam mi.